Horti Laslo, Jasenovo, 23. april 2016. godine. Znaš ko sam ja? Hvala Bogu. Dobro. Jesi ti se uredno predstavio? Jeste, sve u redu. Laci, da te pitam nešto. Danas su podnete prijave protiv tebe da si navodno neke ljude pretio i ucenjivo da glasaju za Srpsku naprednu stranku. Ti si ovde u selu šef, odnosno mesnog odbora, ili tako? Predsednik mesnog odbora i šef radne grupe. Da li si danas nekom čoveku na groblju tako nešto pretio ili ucenjivo? Ne. Čovjek... Ja se ne bavim tim. Dobro. Mi čovjek... članovi Srpske napredne stranke se ne bavimo tim. A kaži mi, na prošlim izborima si bio kandidat Jedinstvene Srbije. Jeste. Posle izbora si rekao da ste se bavili nekim stvarima koje vam ne priliče. Da ne bude opet tako nešto. Ne, ne, ne. Srpska, ne. Naš predsednik je rekao samo pošteno, i ko pobedi, taj će da pobedi. A reci mi, svako ko ima neki dokaz o meni ili nešto, tu je nadležni organ, neka me prijavi. Dobro. A kaži mi, da li si danas bio na groblju, Jasenovo? Na groblju? Da. Pa ja idem svaki dan na groblju kod mojeg oca, meni otac umro i ja sam Dobro. Fortis, hvala vam puno. Hvala vam.